A? Ovem sad što dolazio. Dobre, malo. To, tako. Tako. Ti znao pije. Živjeli. Neka gledu bez Srbi da smo i mi imamo nešto. Da smo toliko budalaju. Ovo što čiste slika. Pa ja znam sve deško. Zato ja ga i zovem. To, slike, slobodno. Neco brukaš, da znaš. Te kaže ovo domaćinsko dete bilo. Mi ovaj kasenski i da radi ono što ne treba. To nema svaki dan. Koji ime? Pa nema. Naša nema nekako, sve ovo je to bilo što kako. Dobro.